Are you ready for this? Yeah! Ništa lično. Ništa lično. Hey, what is this? Ništa lično. Ništa lično. Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u poslednje izdanje u ovoj godini emisije Ništa lično. Raspoloženi kao i uvek dočekujemo vas, naravno, sa pesmom, a na samom početku, ko drugi nego orkestar maestra Perica Jačimovića. I naravno, dragi nam gosti. Nju ne mogu da predstavljam po njenim pesmama, po stihovima, ne zato što oni nisu lepi, što nisu upečatljivi, već zato što ona ima posebno mesto u mom životu. I ona za mene nikada ne može da bude pevačica kao što je to za vas. Za mene je moja kuma Vanesa! Ja o kumu, ako te ne udam u narednoj godini, ja mislim da nikad neću. Zašto? Nikad lepša, nikad lepša. I zašto da me udaviš? Ne da te udavim, udavit će te muž, a ja ću da te udam. Sad, što si sad rekla da ćeš me udaviti? Dobro, dobro, ne moraš baš sve da čuješ, ali dobro. Pričamo, pričamo o tome i ko su nam drugi gosti. Jedan od najpoznatijih pevača na ovim našim prostorima, kada su u pitanju žive svirke. Ja mislim da je počeo da svira negde od osnovne škole, a postao poznat negde u srednjoj školi i onda svirao tako svirao, ali nikako da zasvira neku svoju pesmu. E pa došlo vreme da se promeni. Moj veliki drug, reću kratko i jasno, Bobi! Pa gde si Bobi, pa kako si Bobi? Super, super. Kao i uvek. E, da vidim. Jel' tako? Dobro mi došao. Srećan ti prvenac, pričat ćemo Hvala. O tome. Hoćemo. Naravno, i čućemo tu pesmu, hoćemo. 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 A sada da predstavimo i druge goste. Molim? Ne, protivnička ekipa. Ne ideš s nama kući. Pa da, da, da. Da ti kažem. Nego šta? E, pa se sad ovako. On u svojoj pesmi kaže ovako. Volela si mene, oduvek sam znao. Moja ljubav osta, skrivena i nema. Sad kad nisi tu, znaj u srcu mom, ostaćeš nezaboravljena. Dobro poznat li kada je u pitanju emisija Ništa lično, Marko Kozomara! Pa gde si, Markić? Dobar mislim, jel te nekako uhvati neka seta kad vidiš ovu poziciju ovamo? A moja je bila ovam. A, pa da, pa da, dobro. Da. Nešto mora i da se promeni. Da, ali jesi lepo dobar? Da, super. E, super, sve je super. Promenili ste nešto ovde. Jesmo. Dosta jesmo. Ste promenili lepo. Jesmo, pričat ćemo o tom i šta si ti promenio kod sebe. A ja idem dalje da predstavljam naše drage goste. Još jedan lik, vrlo poznat kada je u pitanju emisija Ništa lično. On je bio pozadinac, ali su ga devojčice i tekako primetile i zavolele. On ne samo da je sjajan instrumentalista, već je i jako, jako obrazovan čovek. Inače, mlad čovek, ali profesor. Profesor ne samo kada su u pitanju bubnjevi, već još ponešto. Naš i vaš Žića! Je to okej što sam rekla Žića? Da, naravno. Svi te znaju tako, dobro mi došao. Hvala. Jesi dobro? Super, hvala. Umeđu vremeni još jedan fakultet. Da. Dobro, hvala. Dobro. Dobro, jeste čuli? Jeste. Ne samo Bobi, oni životni fakulteti, nego i ovi. Pravi. Dobro, tako i treba. E sad, kako njega da predstavim, a da nešto ne preskočim? Ja ću da nabrajam. Bubnjar, tekstopisac, producent, fotograf, dizajner, voditelj, zaljubljenik u teretanu, omiljena krilatica, nek ide život, ja se ne žurim, neko koga ja obožavam, Šaran!
šta se bune oni tamo nešto? Šta sad, ja kao nisam rekla nešto što treba. Sve si rekla. Ja sve sam rekla. Dušo moja. Jesi ja tebe obožavam isto, majke. I ja tebe obožavam. Pa to valjda znaš. Mi se obožavamo već tako dugi niz godina. A kad smo kod obožavanja, nju obožava čitava nacija. U pesmi kaže ovako, jao, to mi je omiljeni stih. Za grešne duše sreće nema, kasno je za izvinjenja. Sve moje tuge nestaće, na tvoju dušu padaće. A dobri ljudi reći će, o kako tužna bila je za njim u vatru skakala, za njim ko majka plakala. Žena kraljica Slađa Allegro! O, lepa moja, dah proleća, leta ovako na kraju godine. E, to mi se sviđa. Samo još da skičmu, slomi mi, to je to. Ne, nemoj kičmu, kičmu. Ali ne daj... Zašto? Ne daj... Zašto nam nisi rekla da se obučemo i mi u crno i u rokerski? Pa, tako... U stvari, Šaran je u crni, ne žali Bobana, a ja... A Boban žali Šarana. Da. Feeling sick. Aha. Feeling sick. A, pa dobro, Maco, zablista ćeš, kao i uvijek. Pa dobro. Ajde da krenemo s pesmom. Najlepše smo, kuma i ja, tako da... A ja nek idem kući, u redu je. Ne, mislim na goste. Za srce me ujela. Za srce me ujela. Kad me gleda jedva diše,
Moj Žića, šta kažeš kako je su bubnjevi odsvirani? Oduševljen sam. Oduševljen sam. Oduševljen sam. Šarene, si ti oduševljen? Jesam, nego ne znam šta će Marko posle playbacka, kako će posle ovog hita, ne znam stvarno. Pa ću da brineš o Marku. Počeće sam sebi da radi zube. Ne znam, eto. Hajde, dobro. Ja ću sledeći hit. Sljedeći hit. Vadim zube jedan po jedan. Doktore, meni samo dvojka malo napred, samo još. Dobro. Još samo to. Dobro. Naravno da otkrijemo, Marko je čuveni doktor stomatolog. Znate, radi sa pacijentima samo do 18. Posle toga nešto mu ne ide. Uvijek čega 18? Ima... Pa godina. Samo do 18. Ja, ili možda, prvo, ili možda do 21. Ne znam. Tako, otprilike. Mi tetke idemo kod njegovog tate, ali dobro, to je razumljivo. Tako to ide. Jel tako ide? Pa tako je. I čvarci idu s godinama. E sad, hoćemo li mi da krenemo s našom igrom? Perica, ne sekiraj se, muške prima. Željko, i Željka možda prođe, ali ti proći ćeš. Hoćemo da krenemo sa igrom, ček pogodi. Čekaj, ovako, sad će Perica da zasvira, a vi da pogodite koja je pesma. Ali prvo da se isključite, e tako. Kreni, Perice. Čekče, nema, za svetlo ili crveni? Šta da vam kažem, koja je pesma? Prekasno. Prekasno, ko peva? Gile. Gile, bravo! Sjedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Jasimo sa alkoholom, vatru u grudima. Ne bi ove noći bila ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli, prekasno, prekasno. Sjedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Gasimo sa alkoholom, vatru u grudima. Ne bi ove noći bila ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli, prekasno, prekasno. Bravo! Sigurni da ovo naše radi. Srce moje da ovo radi. Ja sam sisto jedino ti ako izvučeš tu ekipu, jer oni su malo usporeni od sinoć. Ne. Refleksi malo slabiji. Jedino ti možeš da ih izvučeš. Mogu ja? Mogu ja? Perice, zadatak broj 2. Pa kako je? Nisu isključene za 2. Dobro. Da čujem. Aleksandra Prijević. Dobro. Tebi je živo dao sve, ali pesma se zove Isto kada zapada. Ne. Da, ali nije bilo isključeno. Ali tebi... I još kako koji nazima za nas kasno. Je naš. Jest, priznat. Da sve, kad bi to moje, ljubav za nas, za noje. I tako malo, pomalo, sve je naše probalo, ništa nam je. Živo da nam sve, a da mi je to moje, ljubav za nas, kazano je. I tako malo po malo, sve je naše probalo, više nam nije ostalo. Bilo, majke. Pa je sad. Imaš problem sa laktom, imaš teniski lakat. Gledam te odavde, mnogo ti lepo. Slučajno je bilo, majke mi, ako je bilo upaljeno. Bilo je upaljeno, znači neko to mora voditi. Morate, da. Molim, pa kod vas i sve vreme bilo upaljeno. Nije, majke mi. Jeste, jeste. Perice. E, ne mogu da se savijam, ja sam ženom godinu. Ovako. Kumo, jao što su ti lepi nokti. Kreni, Perice. Koja? Ne uskupi me. Srce moje, kako ono se ne znam. Molim. Kupi me za dve, tri laže, poče tamo gde je ona stala. Svako ima svoju cenu, a moja je noć jasnala. Kupi me za dve, tri laže, poči tamo gde je ona stala. Svako ima svoju cenu, a moja je noć jasnala. Dobro. I još jedan zadatak da završimo igru. 3, 4, 7. Jelena.
Ne, tišina. Bilo je upaljeno. Tišina, tišina. Nije, kako je bilo upaljeno? Upalili ste se. Ja sam upalio. Upalili ste se. Koja? Zdravko Čolić, pojače radio. Ne. Kažete? Ja imam tetku koja nikada udala. Tijana Dapčević. Tijana Dapčević. No, bravo! Mislim, ne navijam se. Ovo je zemlja moj snova, ovo je nebo puno sveza. Leti si mi za viola, leti za kukavči gneza. Ovo je zemlja moj snova, ovo je nebo puno sveza. Leti si mi za viola, leti za kukavči gneza. Treba vam carsko povrće, brokule, grašak, mahune žute ili zelene, ruska salata ili đuveč. Potražite vegi smrznuto povrće u Ledo škrinjama. Brzo i zdravo za cijelu obitelj. Vegi. Ove zime odaberite super tarifu i pametni telefon za jednu marku. Huawei P10 Lite DS ili Huawei P9 Lite Mini DS. Ili možda Huawei Mate 10 Lite DS. Eronet je vrijedi. Danas je dan iznenađenja. Danas dječaci kuhaju. Lako je njima da se šale jer imaju Prezident Somborsku. Savršena bjelina i jedinstvena kremasta punoća okusa. Tajni sastojak uz koji sve provjereno uspjeva. Sa Prezident Somborskom ne možete pogriješiti. Prezident, uzmi najbolje od života. Novogodišnja akcija u Bostu. La Pivo 0,89, Coca-Cola Fanta Sprite 0,79, Sir Paladin 9,50, Medeno srce 1,19, Max Clean 0,99. Srećnu novu godinu želi vam Bost. Operacijom katarakte i ugradnjom sočiva za svega 5 minuta, bezbolno i u lokalnoj anesteziji, možete se zauvek rešiti naočara za blizinu i daljinu.
poboljšajte kvalitet života. Oči u oči sa svetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Dobročina 27. Beograd. Meni nema bolje kole. Sky Cola. Ne propustite zimske radosti zbog upaljenog grla. Angal sa dvostrukim efektom djeluje brzo na bakterije i viruse, a u isto vrijeme oslobađa bol u grlu. Sada i sa okusom limuna. Angal. Raspršite grlobolju u trenu. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima, posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Moderan muškarac mora redovno da se pregleda. To je preventiva, tata. Nalazi su vam fantastični. Kao u mladića. Zatvori vrata. Tu mi je zet. Vidi se da živite zdravo, da ne pušite. Skroz sam smanjio. Na dvije, ponekad tri kutije. Ali to samo kad okrećemo janje. Kad okrećete janje? Na ražnju. Na ražnju. Da, ali u rijetko, 2-3 puta sedmično. Volim masno, ali ja to razbijam rakijom. Znači, zdrav sam, a? Jedino... Da? Pijem Vitinku, ali svaki dan. To je sasvim prirodno. I ja kažem. Vitinka. Sasvim prirodno. Tato, slušaj, zdravlje na usta ulazi. Sasvim prirodno. Na samom kraju stare godine, u nedjeljnom popodnevu, pogledajte kako će i gdje građani Srpske dočekati novu godinu. Da li smo raspoloženi za slavlje? Kako se praznici proslavljaju u regionu? Uključite se u naš program i otkrijte svoje želje. BN Televiziju posjetit će i Djeda Mraz. Nedjeljno popodne uživo sa Draganom i Cecom od 16:20. Pre nego što nastavimo, Šarane, ja kao najozbiljniji u toj ekipi, moram da te pitam šta ima novo. Nakon koncepta za jednu osobu, da ne kažem sobe za plakanje, je li ide sad soba za radovanje? Nema toga. Nema? Nema, ja samo prenosim realnu sliku sveta. Aha, dobro. Šalim se, nego spremam nešto novo, ali neću još uvek, zato što ovaj projekat ide nesmanjenom žestinom i brzinom. I pregledi su i dalje, ljudi vidim da to... Pustite preglede više, pregledi. Ne, ovdje su bitni pregledi, zato što to ljudi, nema gde ja nisam bio, da nisu pustili tu playlistu da ide. Bilo koji kafić, kafane, tako da je. Tako da to i dalje ide nesmanjeno, tako da ne bih faulirao to još uvek neko vreme. Ali mislim da će taj njen, to je naš koncert, trajati još dugo, dugo. Da, ali toliko je zaživilo da, recimo, moj Perica kaže, hoćemo o pesmu Isplači se dušo od Slađe Alegre. Kažu nam to ljudi koji sviraju... Uništi me čovjek! Da. Dobiju ceo taj spisak tog live i piše Slađe Alegre. Ne isplači, dole isplači se, dobro, može. Ali one neke koje malo manje znaju, oni zaista misle da su njene pesme. Slađo, da li si ti blažena među muškarcima ili si uništena među muškarcima? Uništena sestra slatka. Devastirala se kao. Totalno. Je ti malo muka kad pogledaš i levo i desno? Muka mi je, ali njemu je više muka danas. Mi treba zovemo Aba, pazi, mi su sveđani, pogledajte njih, providni, plavi. Nije, šali se. Srpska Aba za inostranstvo. Jeste, ja ih puno volim i jesu malo čvrknuti stvarno, ali... Čvrknuta sam i ja, da se razumemo. Tako je, tako kažeš. Sam rekla lepo. Reci. Tako da, dobro mi to sve... Mi se volimo, to ne važno. Jer postoji neki dan u nedelji kad se vi ne viđate? Ne. Žao mi je što nam nema drugog klavijaturiste. On je na operaciji menja pol sad. Sinoć sam mu rekla, ajde Dejane, molim te sutra pre podne, snimi neku pesmu da ideš s nama na emisiju. Pošto sad svi pevamo i kako se zove, i onda samo deki nam fali, ali dobro, vidimo ga već sutra. Aha, jel to znači da mogu da očekujem i ja i svi oni koji vole vašu muziku neki duet možda? A pa to bi bilo normalno. Možda bude i trijet. Možda bude i trijet, jest. Pa ja bih voljela svakako, jer ja sam uvek za, pogotovo kad su
dobri i kvalitetni pevači u pitanju, a Bob nije pevač. Ne, pitala je za njega. A Bob nije pevač, a nije ni kvalitetan, nego je moj. Šalim se. Ne, nego, pa mislim da je krajnje logično. Nije ni čudo, brate, slatko što ti muku. Mislim da je krajnje logično se tako nešto desi, zato što stvarno super radimo i odlično funkcionišemo. Toliko godina funkcionišemo i van muzike. Jeste. Tako da je stvarno logično da jednog dana nešto snimimo, a dok Šara ne nađe pesmu, mi snima svako za sebe. Aha, dobro. Znači, Šarane i ti u skorije vreme propevaš. Da, stvarno da. Stvarno da. Dobro, okej. Okej, ja se uzdam u tebe. A trenutno se uzdam u moju dragu režiju da vidimo koji je rezultat. Nakon prve igre... 10-30. A dobro, ništa, malo crveni vode. Nismo plavi, jel? Ma ništa. Jeste, plavi ste. Bože, plavuša. Nisam videla. E, dobro. Ajmo sad na drugu igru, igra asocijacije. E sad, izaberite neko ko će da objašnjava. Ne, zato što posle kažeš mi uključi. Vidi ovako. Izaberite neko ko će da objašnjava. Ja ću vam dati zagonetnu ličnost. Imate ograničeno vreme, a ostatak ekipe mora da pogodi o kome se radi. Ne smete da pomenete ni ime, ni prezime tog pevača, ni jednu njegovu pesmu. Jasno, jasno. Kako da objasnimo? Dakle, ko objašnjava kod crvenih? To ćeš ti da objašnjavaš. Profesor, dobro. On je profesor. Ajde na prvo sad. I ovde profesor. Dobro, profesore, broj jedan, dođite. Evo ovako. Šta? Nije nikakav problem. Je li problem? A kome treba da objašnjava? Nama? Jok, ovo ima iz režije. Dobro, pa pitam, ne znam. Vreme sad. Možda njima. Pevao je zabavni pevač, stari, sede kose, ima dosta hitova. Kemal Montan. Ne. Poreklom iz Bosne, ja mislim, ko se ne varam, sada u Beogradu živi. Željko Samarđić. Bravo, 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 bravo. Čestite, bravo. Sutim da me ne voli, sutim kako noći provodi, sutim sve zaboravlja, odlaziš i zauvek me ostavlja. Bravo! Profesore? Ne vidim dobro je to. Pa ne vidim ni ja. Hoćeš moje naočare? Da. Hoćeš ja ti pročitam? Može. Ma, aha, važi. Aha. Lepek za rakiju. Ajmo, 3-4 sad. Onako, nema... Popevačica nema snage, onako, jedna priča, jedna peva. A ima sad duet skoro. Emine i ja. Jeste. Da mi snage sam ti jaša, sam ti značila, da sam ti da. I odlačila da ona zna kog ne voli, kog se suprostavlja i da sam ja ona koja ostavlja. Dođi, Žića. Dobar gio, dobar. Super, super, super. Pazi ovako. Nesme pesma. Dobra. 3-4 sad. Predstavnik na našoj Euroviziji, Muškarac. Tako je. I sve je kao pre, još si moj anđeo i moja devojka sa polja zeleni koju sam voleo. I vraća mi se sve, daleki mali grad i moja devojka sa polja zeleni što ne znam gde je sad. E, sad, Sokole, da te vidim. Aha, vreme sad. Ovo je malo nezgodno. Pevačica nema je odavno. Pop, crna. Ceca Slavković? Ne. U nazivu umetničkom imenu ima superlativ. To nije ono što se naručuje u kafani. Ima je, imeo je kao nemačka pevačica koja peva 99 balona. Ekstra nena. Što nama ne ide pojem? Pa ne ide. Pa što? Pa ne ide. Što je nezgazi, Mar? Svakako ne bih pogodila, nema veze. Nema veze. Pa nama ne ide pojem? Nema veze, svakako ne bih pogodila. Šta sad, dobi pojem? I šta sad? Nismo ona... Daj drugo, aj kaže. Ajde, ajde. Nema veze. Ajde, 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 ajde. Ajde, ću prustik, na primer.
I posle ja nisam poštena. Ne, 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 ne. Uuu, čekaj nešto što smo Perica i ja. Opet Perica. Perica pa Perica. Čekaj. Aha, dobro. Ko je Perica? Dobro, može sad. Vreme sad. Pevačica, pop, Hrvatska, ti je voliš, peva odlično. Nina Badrić. Bravo. Rekla sam, rekla. Rekli smo. Jeste. Ale, ale. Ajde. Ajde. To je sve što je u tebe. Šeći najslađe, al fali ti još tisuću jedna volja za mene. Ne kao ti, ja provalim se tren da se ne okrene. Prokleto je sve što je od tebe. Ima šeći najslađe, al fali ti još tisuću jedna volja za mene. Jer takve kao ti, ja provalim se tren da se ne okrene. Ne moraš da znaš, ni da pokušaš, sve si rekla već, prećuti zadnju reč. Nemoj biti tu, kad se pojavim, želim da ovo sve što pre zaboravim. Ma nema dalje, to je to, čašama praznim, ja broj dno, ma nema. Nemoj biti tu, kad se pojavim, želim da ovo sve što pre zaboravim. Ma nema dalje, i to je to, čašama praznim, ja broj dno. Ma nema dalje, ovo je kraj, za mene više ne pitaj. Ma nema dalje, i to je to, čašama praznim, ja broj dno. Čašama praznim, ja broj dno, ma nema dalje, ovo je kraj, za mene više ne pitaj, ma nema dalje, i to je to, čašama praznim, ja broj dno, ma nema dalje, ovo je kraj, za mene više ne pitaj, veruj mi bolje je za oboje. Reci mi, Bobi, i, Bobi, ma naravno uvek su ovacije, jer ovo kao najava albuma da, ili... Da, najava albuma, novi singl, nema dalje. Aha. Za pesmu numer ona izašao spot. Sve je izašlo. Sve je izašlo. Sve je izašlo. I on je izašao. Da, dobro. I ja sam izašao, na da. Televizor. E, dobro, a da vidimo će da izađe rezultat, jer hoće. Rezultat do sadašnji je... E, možda da obaciš 30-50, mogu. Dobro, mogu, mogu, mogu. Ne brini, ono što ja ne vidim, vidi moja režija, tako da nikakav problem nije. Mi smo spremni, a sada vas bacamo u mikser. Dakle, sad ćete da pogodite koje su dve pesme i dva izvođača u pitanju. Malo je to Perica Zbućko, a to zvuči ovako. Samo pijana mogu da prebolim. Šić, Miljacka. Dobro. I Đani.
Samo pijem mogu da prebane Bojanić. Kakav džan? Nemoj da pričaš. Gospodin je čitao negdje ovo pitanje. Ajde da prihvatimo. Dobro, zajedničko. Jeste, jeste, pošto je u istoj ekipi. On istočno pred rudu. U redu. Ko bi rekao čuda da se dese, pa miljacka mostove odese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa miljacka mostove odese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Samo pijan mogu da prevolim ove noći duge i sudbinu zlu. Kradem dane Bogu, a još je volim, svaka koju ljubim me podsjeća na nju. Kradem dane Bogu, a još je volim, svaka koju ljubim me podsjeća na nju. Bravo! A Miks, kažete? Gospodin je negdje čitao odgovore. 100%. Ko je čitao? Gospodinu Beli. Da li je to kada? Profesor, kad je rekao Marko, profesor je čitao negde odgovore, vas drugi deo je rekao Marko. Pa to su fore, pa to su fore. Dođite kod mene da vas uputim. Šta ima pop stomatologa, zna ko peva pesmu i samo pija moga. Izvinite, jel mogu da nastavim? Hvala, hvala kolega. Eto, da mi nije šarano šta bi ja. Perice, kreći, smašavaj. Ajde, sužavaj. Da stiskam. Slušam. Bele Rade, Jelena Broćić. Dobro. I Zorica Brunsli, kako je, pošto ima više izvedbi. Tako je. Što se malo uobrazi. Ma bravo, Lutko, bravo! Bravo, Kaljica, bravo! Malo je samo zastao. U meni duše ima, da se nasmejem svima, i kad na dno sam padao. Pijan sam, nisam pio, ljude sam prevario, a
sam sebe neću moći, jer naše dane noći nisam zaboravio. Pijan sam, nisam pio, ljude sam prevario, al sebe neću moći, jer naše dane noći nisam zaboravio. Dobro, Marko, da te pitam. Stvarno, snimiš jednu pesmu, onda je nekako logično da snimiš i drugu pesmu. Da. I onda čovjek kaže nije hit. Ako nije, to puštam pred spavanje svaku noć i odmah. Pa ja kad znam to. Da, da, da. Stvarno, misliš nešto da radi? Misliš nešto ozbiljno da se baviš? Da, ja sam već sad uradio, samo što sad nismo stigli ova nova godina. Pa nisam stigao to sad izbrisa, posle nove godine, tamo kad ljudi su kućama. I kad malo to gledaju, slušaju, onda će biti nešto novo. A meni zub da središ ništa, boli tu. O sad, sve posle nove godine. Sve posle nove godine. Znači, kažu, u novoj godini, sve. Kaži dvojku. Kaži se odlaže. Dobro, dobro. Ozbiljno, malo si se zaista kako nije, vidi kako mi je lepo slika. S jedne strane, stomatologija kao tvoja prva ljubav, s druge strane muzika. Može to zajedno? Da, pa mislim, da još mi malo oronulo, pa te zato pitam. Bravo, pričamo, ne, vidiš mogu li da kažem? Možeš, izvolite. Uvijek je to bilo tako, samo što nije bilo, kao kažem, u medijima to prisutno da se bavim sa dva posla, ali tako je uvijek bilo i uvijek je to tako trebalo, možda sam i zato malo oronulo. Dobro, imam dobrog doktora za to. Izbockat ćete, ne brini. Hvala. Odlično radite. Bocka on, bocka on! Ja ću da ti kažem. Kuma mi je plavušak, tako da je razumio ovaj komentar. Zato sam tako lepa. Da vidimo rezultat. Zato smo sve tako lepe. Da, zato smo sve tako lepe. Jeste. Jeste. Hvala vam, hvala vam. Rezultat 40-60 za crvene. Daj, malo povećam zbog ovoga. Ne, sad ću vas odbiti u kvizu znanja. Ima to, ima to. Evo, ne. Sad je skrivalica. Sad smo sakrili nekog u video zid, a vi pogađate tako što meni postavljate pitanje, ja odgovaram sa da i ne. Ko dobije ne, ja odo kod drugih i tako. Čekaj, izvini samo, a kako, ko je isto na taster, jel? Ja prvo, evo za vas, prva skrivalica, imate vi pravo prvo. Znači, donji ste. Na ne i da odo. Možemo da krenemo, vreme sad. Dakle, postavljate mi pitanje. Muško. Da li je muško? Da. Da. Pevač? Da. Narodna muzika. Da. Ajde, pre, uključite se, profesore. Šta kažeš? Muško, narodna muzika. Ajde. Stariji od 40. Molim? Stariji od 40 godina. Da. Ima sako. Ima hitove. Ima hitova. Da. Imate malo sad kockice neke. Da. Dajte neku kockicu. Onda ova slika ne treba uopšte. Da, da, da. Ajde, ajde, ajde. Ćela. Ne. Nije, vidi se kosa, gorica. Znači smo neki pevač narodne muzike preko 40 godina. Tako je. Ima hitove. Je li iz Bosne? Rodom. Da nije Perišić? Ne. Nedeljko Bilkić. Kako tako bufa? Pitaj nešto. Ajde. Marinko Rokić. Bravo. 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 A znaš zašto sam pogodila? A zašto? Majka me naučila kad ima neka slika ovako. Znaš, ono kad neko naslika sliku, da ovako radim. Da. Majka je slepa.
Da ti kažem, to kako ti radiš, ja tako radim uvek. Da, a to ja znam što čoro to znam, nego ka, za ja ovo kažem. Okej. Okay. Za ovo. Sad mi počnemo, izvolite. Ja? I kad već svi zaborave, nemoj ti ruku pruži mi. I kad već svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostavi. E, dobro, sad pravo prvenstva imaju okay, plavi. Krećemo. Bobane, jesi dobro? Tu sam. Ajde. Ajde. Ovo je neki zaštićeni svedok. Je li ženska osoba? Da. Starija od 30? Da. Narodna muzika? Da. Aleksandra Prijavić? Ne. Ne. A kako pa tako pijete prvo? Pa neću da pijete. Ajmo, crveni. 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 Je li ima veštačke zube? Rekli smo da odgovor je ne, nije crna. Pitajte da li ima veštačke. Starija od 30, Prijavićka prvo nije starija od 30, da se razumemo. Pa ajde, sam joj jak evo. Je li trenutno aktualna? Uvek je aktuelna. Ajde, nek okay bude odgovor da. Ovo neće na cecu, Boš. Ne. Šta pitaš? Pitam, da li je, da li je Srbije? Da. Da li je megastar? S obzirom na protekle godine, da kažem da. Če, znam ko je ovo. Ja žmirim, ali mi ne... Živi negde preko. Ne. Ebro, Srbiji sam pitao, Bobane, čovječ. Ne. Nada Topčagić! Nada Topčagić! Vi ste dobili odgovor, ne. Kumo, časno hvališ, znači, kumo! Perice! Ja, Perice, uvijem da to gledam. Daj nešto od Nade. Smiri dušu i smiri, za moju tugu ne brini, stranicu novu okreni, više se ne vraći meni. Smiri dušu i smiri, za moju tugu više se ne vraćaj meni.
slušam ovu pesmu, odmah pomislim kao da je to autobiografska pesma Vanesina kada je u pitanju diskografija. Neka ide život, ja se ne žurim. Snimim na par godina po nešto. Ima li nade da se... I uopšte nije potrebno da žurim. Je li tako? Ne. Jesi li stvarno razmišljala? Mislim, ajde sad, zaboravit ću sve ono što privatno pričamo. Ne, nisam. Ne, nisam. Stvarno nisam. I kad, kaži mi i kad šta je razlog? I kad me završu emisiju, onda ja kažem, a zašto da dođem kad ja nemam ništa novo? Uh-huh. A šta je problem naći novu pesmu? Šta je problem? Pa nije ovo što je problem. Mislim, mali je problem. Da, finansijske prirode ili nešto drugo? Ti ja ličim na takvu. To je moja kuma. Šta je problem? Pa problem je što prvo nemam mnogo vremena. Na svu sreću ja radim za svo ovo vreme. Znači, ne radim nešto na osnovu nekih svojih hitova. Naravno, ima pesma kao što je Četiri strane sveta, Plavo, to su pesme koje su snimljene davno, ali negde radim na osnovu svog rada. Znači, gde god odem, gosti su zadovoljni i maltene nigde nisam otišla da sam jednom gostovala i više me nema. Da. Tako i kada su u pitanju dočici Novi godine, ali tako? Yes. Za Novu godinu gde si, jel se zna? Za Novu godinu sigurno jug. Dobro. To je što je sigurno. E sad, da li će biti tu Niš ili mrvicu od Niša, to ću naknadno. E, dobro. Kad sam već to pitala, Marko, gde si za Novu godinu? Banja Luci. Banja Luka i ti isto. Stara Ada, restoran. Dobro. Tamo Žičo. Se družimo. Mi smo sa, ja, to jest ja sa svojim bendom, Exit bendom, u Ranegu, Laćarak, svečana sala. Tako da vidimo. Dobro. A ovi? A koja Nova godina? Samo možeš da preciziraš. Pa ova sutra uveče, mislim 31. Ova smo gde? U Hollywoodu. Hollywood na Ledinama, kao i svake godine. A sledeće u Beču. Repriza Smederevo, sledeće u Beču. Već ste dogovorili. Da. I repriza sledeće smo govorili. Sjajno. Šta ću s vama čovjek i kažem, molim te. Ja kažem, čoveče, ali prerano je. Neka za svaki slučaj. Ja kažem dobro. Dobro, to je lepo. Tako da sam običala čovjeku stoji u kalendaru, ne pa mogu naravno, da ga slažem. Kad rekao se sam da... kaže, gde su Novogodina? Kažem u Hollywood, boli tu, kažem na Ledinama. Da. Pa dobro, tako je to. Šalimo se kad se u pitanju jel, naši ovaj, drugarski odnosi. A kad pomenu drugare, hajte da vam prenesem i jedan pozdrav od naših prijatelja iz kompanije MTEL. Spremi se za vožnju godine. Učestvuj u MTEL i Huawei nagradnoj igri i odvezi se u novu godinu sa jednom od vrijednih nagrada. Citroen C3 Shine, Yamaha Neos 50, Huawei P10 Lite. MTEL, imate prijatelje. Kompanija MTEL i dalje nastavlja sa odličnim ponudama u okviru Open paketa. Naime, ukoliko se odlučite na prelazak od nekog drugog TV operatera u Open, te postanete korisnik jednog od MTEL Open paketa koji uključuju i IPTV, dobijate Adiko Visa poklon karticu sa iznosom od 220 konvertibilnih maraka u zavisnosti od izabranog paketa. Međutim, to nije sve. Svi oni koji postanu Open IPTV korisnici dobijaju i HBO sadržaj gratis čak godinu dana. Više informacije o ovoj ponudi potražite na stranici www.mtel.ba ili pozovite 08 00 50 000. MTEL je pravo mjesto za vas. Pređite u MTEL i dobijate do 220 km na Adiko Visa poklon kartici 50% nižu pretplatu prva dva mjeseca i 12 mjeseci HBO paketa. MTEL, imate prijatelje. E pa da nastavimo dalje. Dakle, naša i vaša igra tabla. Pitanje glasi, ko će da crta kod vas? Pa Marko. Ko će crta? Marko ima dobru ruku. Ima dobru ruku, dobro. Vas dvoje možete tu. Mislim, znam da se daleko vidi, ali ne baš toliko. Vidi, Markić, ništa. Jedna pesmica. Šta je? Treba da nacrtam tu pesmu. Da. Struja. E, pa struja. Ne morate bliže, samo... Mislim, vidjet ćete da se kreni, Marko. E, imamo ga pravo na greške. Imate pravo. Čekaj, samo... Naslov pesme pogađate. Marko nešto crta. Šta crta? Grožđe. Dobro. Med i slatko grožđe. Kako ti ćeš crtam? Ideš kući. Ti si sad došao i nikad više nećeš doći. Nikad više. Umrem li
bit će to od srca život mi, kao gazda dođe nekom si, meni slatko grožđa, meni noć nikada dođe. E pa da nastavimo, ajmo. Šta je, osuli ste se? Gde vam je treći član? Onaj što je najmanje znao je izbačen. Izbačen, što... da. I ovo više da ne zoveš u emisiju profesora. Kog profesora? Nikada više sa mnom da ne ide. Da, nikada, nikada. Dođi kod mene, sunce. Dođi kod mene, a ti crtaš... Pokaži da vidimo. Ma, šta je to? Ne smete da pomažete. Kreni. Ja ću to malo umetnički da napravim. Kuku, odakle si krenuo naopak? Pa neka glava, ima šiške, to je devojčica. Jeste. Dobro. Ima i vrat. Ima velike grudi. E, glupiraš se, Saša. Šta? Sram te bilo. To su grudi. Bobi, dođi pomaži. Ovo dvoje nek se sklone. Mislim, koja je ovo pesma? Obojeno. Koja je pesma? Pa ti bi ja ga pitao. Obojeno, crveno. Ovo dođe po kućno krilo. To je... Bruskalter! Bravo, majstorice! Bravo! Pije mi grudi, odmah ću ga sebe skinuti. Bruskalter, ne idem juz karakter. Sakriva mi grudi, lepe, čvrste, ne znam šta će mi. Ne izlazim iz kafane, no.
gde ću ja kad odem mi i u bolu ostavi, ko sam ja tad bez nje. Druga nije njoj ni slična, ona je bila neobična, a nemam je za sebe. Vole me, vole me, vole me, vole. Samom kraju stare godine, u nedjeljnom popodnevu, pogledajte kako će i gdje građani Srpske dočekati novu godinu. Da li smo raspoloženi za slavlje? Kako se praznici proslavljaju u regionu? Uključite se u naš program i otkrijte svoje želje. BN Televiziju posjetit će i Djeda Mraz. Nedjeljno popodne uživo sa Draganom i Cecom od 16.20.
Hitko vrata, hitko kuća. A sad da vidimo kakav je na rezultat. 80-60. Rezultat je... preposlednje igre. 60-80. Pa, to oni vode. Ništa oni vode? To nije. Lepo, ne. Kako, izvinjam se, moram ne prilosti. Kako oni vode kad smo u prošloj igri, mi imali dva tačna, oni nijedan. Režija ti je gore, pa idi obračunaj se. Dario Šaran ima nešto protiv tebe. Ja ne znam šta, ja sam jedna fina žena, ali ako je nešto, mislim, on kaže ovo će da te pita nešto. Ne vezimo jedan iz tebe. Samo nek pregleda emisiju, posao bit će sve. Jel' tako? Da, da. Profesore, ja nešto ne pitah na početku. Znam da je u pitanju ekonomski fakultet, pa onda još jedan fakultet. Da, menadžment, pa sam master informatičar, sad završen. I sad profa u školi. Da, profa u školi. E, ljudi, moram da vam kažem, ranije smo se mi uvek šalili na račun bubnjara i uvek kao, jao, kao oni lupaju. Ali danas su bubnjari stvarno ovako se izdigli u svakom pogledu. Šarane, mislim da si ti bio negde ovaj kolovođe kada su u pitanju ove mlađe generacije, jer si svoj negde talenat suzbijao. Mislim, ovakva korpulentna žena te je oterala u pozadinu, pa si ti onda lagano, sukcesivno, znaš, jednu po jednu stvar pokazivao šta znaš, šta umeš. I to je super. Hoću ozbiljno odgovor. Ozbiljno. Mislim, ja sam se šalila, ali... Nije me odgovorila u stranu. Zapravo, celu karijeru je to simbioza. Ona je žena koja je poprilično neambiciozna. Stvarno? To je stvarno? Da, stvarno. Ja sam ja stalno gurao, ozbiljno, ja sam taj koji nju uvek gurao. Ja sećam spota Greša duše kad sam ja uradio scenariju i sve režio sve. Jao, kao da slušam Oktatu. To stani, pa ti kažeš. I ona meni kaže, o čemu sadi u spotu? Ona meni bezrečno veruje. Znači, ona dođe, ljudi ne veruju. Ona dođe u studio, ja dam tekst u studio. Dođe na spot, ona dođe, ona ne zna o čemu se radi i šta će da obuče. I tamo se presfucira i sad ona kaže, ja što samo nemoj da glumim. Misli ljudi da sam debil, čoče. Ne, imaš čoveka koji radi. Sad će ako te prevodi preko ulice. Pa nisam to teo da kažem. Znaš, da si ti super, nego imaš čoveka srećom koju znaš da nije pogrešio. To je ja. A kaži mi ove... I ona neka za te spot kao, nemoj samo da glumim. Ja kažem, ne, nema glume. Pogledaj scenariju, sve gluma. I onda ona ne zna da to može. I onda je vidjela da može i tako sad... A jel Bobi zna samostalno ili ga vodiš za ruku? Bobi ne, Bobi je sad totalno samostalan, ali... Ali i mene prevodi preko ulice. Ne, radi će. Dobro, to je normalno kad izađeš iz kafane ujutro. Da, nekad me ujutro prevozi preko ulice. To ti nisam odgovorio. Mislim da je zaista tačno da neke mlađe bubnjarske, od bubnjara te generacije, da se, pošto mi prati 10.000 ljudi na Instagramu, čovjek koji nije pevač, koji ništa, dosta bubnjara ima. Ja sam baš s njom pričam i... Ja, stanju vam te. Pratite. Jel te prate zbog bubnjeva ili zbog onih eksplicitnih fotografija, ono kao... Sad se to kažem, pazi. Znači, oni to gledaju, taj neki lifestyle, ima se to dopadne. I onda džabe što je svira bolje, kažu, hoću ja da budem taj kad budem porastao. Što je lepo. Ali znaš šta, voljela bih da čujem, hoću da budem divan čovek kao Šaran, jer ti to jesi. To je ovako, moj komentar od uvek. E, a sad ćemo da li citiramo? Može? Može. E, ovako. Ja vama postavim pitanje. Prvo imaju pravo prvenstva crveni pa plavi. Vi li citirate godinu. Ko je bliži, taj osvaja poen. A pitanja su takva da sigurno nemate pojma koji je odgovor. Evo ovako, recimo. Ja znam da Marko Mitra Mirića, mislim, ono, njegove pesme obožava. Doberman mu je omiljena, to znam. A ja postavljam pitanje. Koje godine je Mitar Mirić snimio prvu ploču? Šta mislite? 80 i neke. Dobro, ne mogu 80 i neke. Moraš da mi kažeš tačno. Ajde, ti znaš odgovor, kaži. Ja znam. Ajde. Ti si čitao, ajde. Nek bude 78. 78, kažu crveni, a plavi kažu... Ja mislim da je 79-a... Koja pesma je? Ja mislim da je 79-a. 79-a. Ja mislim da je 79-a. Ajde, bude 79-a. A tačan odgovor je... U svakom slučaju sam bliži 80. 75. Ovo je. Njima poeni. Bolje danas više nego juče, a manje od sutra i sve tako redno. Nek ljubavi ostane u tebi, da me voliš i sa kosom se. Ljubim te u Thriller. Izvinite, šta profesor predaje u školi?
Profesor... Mitro Mirolo... Ja sviram. Inače imam band, sviram 17 godina, a inače predajem informatiku. Pa šta, gde si učio kad je mi kamerist? Pa informatiku ima sviraj na internetu. Dobro, evo vi imate prednost. Slušaj sad. Čekaj, tišina. Tišina. Ovako. Vanesina i moja drugarica. Trenutno se, mislim, unazad par godina se povukla, ali kada se pojavila, bila je onako žena lavica. Govorim o Marini Živković. Pitanje glasi, pazi ovako, koje godine je Marina Živković objavila svoj prvi album? Šta misliš? 1995. Kažu plavi, a vi kažete... Kako si rekao? Koje godine je Marina Živković objavila svoj prvi album? Koje godine? Oni su rekli 95. 95. Da li piše ovde nekako? A vi kažete... Ja mislim... Pa pročitajte, piše negde, sigurno. Prije, 93. Nikad lepše oči imala nisi. A ne znam što me gledaš sve ovako. Te nego vraćam vreme, gde smo bile, šta, gde si. Šta smo radile u to vreme? Ja u to vreme znam šta sam radila. Čekaj, samo da se razumemo. Da li misliš na ploču koju je snimila sa Pericom Zdravković, Zaplakaću sutra? Ili... Ne, mislim. Ne misli na to, ja mislim. E, pa sad... Svoj prvi album sam rekla. Album je rekla, žena. Album. Znam. Nije istina. Marina i pre toga imala snimljena. Ali album? Album? Nima. Mislim da tu ne netko. Kaži, ajde. Prolazi vreme, šta mislite? Oni su rekli 95, a vi kažete... 93. 93, a tačan odgovor je... Bravo! Češ me, ne, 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 idi od mene. Bravo, bravo. E, a malo pre je... Malo pre je Šaran pominjao Jovana Perišića, čini mi se. E pa, ima jedna pesma, ti si. Znam da i ti voliš. Moje najmilije, znam da voliš tu pesmu. A šta mislite, ali pravo prvenstva sada imaju Crveni. Koje godine je Jovan Perišić objavio pesmu Moje najmilije? Sad ću, ja sam bio srednja škola. Evo, fan. Znamo da vratim. Vrati, vrati. Srednja škola. Pa nekad... Pa, treća, četvrta, snime. Znamo tačno odgovor. Kako? Pa ajde da bude... 2004. 2004. Kažu Crveni, a Plavi kažu... 2007. ili 2008. Ali ćemo reći ćemo 2007. 2007. Zato što snimali ste studiju gde i mi pesmu kada vas ušla kao da nemamo. Da, da, da. Tačan odgovor je... Bravo! Bravo! Svaka čast! Rado te se setim, ljubavi stara, jer me svaka nova ljubav razočara. Još samo na vreme donelo mi nije, još o tebi vašta moje najmilije. Rado te se setim, ljubavi stara, jer me svaka nova ljubav razočara. Još samo na vreme donelo mi nije, još o tebi vašta moje najmilije. Nemoj, nemoj to, nemoj to. Koliko godina si, Bobi, nastupao po Splavovima, recimo? A baš od te neke 2006. i 2007. Učenika je prosio. Aktorno počeo po Splavovima. A noćas kad si izašao sa Splava? Boga, pitaj. Znači jutro si, da preformuješ. Učenika je jutro. E, dobro, sasvim sigurno bila je aktualna pesma Potopit ću ovaj Splav. Peva Stoja, a pitanje glasi. Koje godine je Stoja objavila pesmu Potopit ću ovaj splav? Ko ima prednost? Šta mislite? Naravno, Plavi sada. Razmislite dobro. To može biti album, to može bude album. Još jednu pa kova. To je kad je izvadila rebra. Puku! Ta lupa! Seci to lupa! Neću da seči. Jezbre, ne šali. Nije, jele, srebrima. Šali se, ne, nego kad je bila onako... Znaš? Čekaj, to je bio, je to album, ono je Evropa? Nije to. Ne,
Ako vi mislite da trajemo do nove godine, čekajte. Čekajte. Jeste tamo kuma, ona može dva sata da razmišlja. Ma ne, moj ti! Jeste, razmišljala je. Šta razmišljala je? Ona žena u godinama, da joj treba više vremena da razmišlja. Kuma, molim te, nemoj da te brani. Pustitite godine, malo pre me ne čuješ što ti kažem. Znači, ma ne, slabije čuješ. Četvrta. Kako? Četvrta. 2004. Dobro, a vi kažete? Sedma. 2007. A tačan odgovor je... Bravo! Bravo! Veži dok si živ i zdrav, potopit ću ovaj svak. Oh, kud ti srce dom, baš si ovdje došao. Mesta stotinu, a ti ovdje ljubiš nju. Sada sam fina ja, kad budem pijana. Veži dok si živ i zdrav, potopit ću ovaj svak. Ej, dobro, da vidimo sad ko je pobedio. Da rešimo enigmu crveni, plavi, plavi, crveni, crveni, plavi. 80-100. Crveni, svaka časta, utešna nagrada plavima. Još jedna pesma. Svaka časta. Ajde.
S obzirom da se u pesmi pominjuju krugovi pakla... Elano male, da znači to. Nemam pojma. Iako ste pobedili, mi smo šampioni. Dobro, to je u redu. To je u redu. To je u redu. Ali ne radujte se prerano. Prvo njima da pošaljem pozdrave iz korporacije Conto Bene. Naravno, oni se nalaze u Ugrinovačkoj 201 u Zemunu. Ima ih u okviru tržnog kompleksa Arizona kod Brčkog. Ima ih u ulici Save Kovačevića bez broja u Novom Pazaru. Pozdrav svakako i za modni atelje Stela odavde iz Bijeljine, moju dragu Jelicu koja priprema jednu veličanstvenu kolekciju već na početku ove nastupajuće 2018. godine. E sad, nagrade idu pobednicima. Sve ide pobednicima, vi imate pesmu, a sada koska. Deco moja, pucajte. Dakle, možete da ih pitate šta hoćete, a oni moraju da odgovore. Marko, kreni. Koga pitaš? Samo mi da šuškaš, ljubim te. Da, izvijem. Stvarno, samo oni dobiju poklon, ne? Pa da. Pa neću se nikada dođem. Pa šta? Pa jeste pevali više nego oni? Šta me briga? Nisam ni tražila da pevamo. Pošto dobije farmerke, vidi kako, vidi. Malo. Da, danas noći. Pa na dijetu. Šta ti to ukima? Kako se to ne sviđa, ovo što je vaš taj... Šta ti je to ukima? Pravilo to. Šta ti to ukima? E, pojao sam zupu. Dobro. Dobro. Pitanje glasi. Pitanje glasi. Vidi, njega, njemu samo obrvice rade još. Ne radi mu ni to. Kaži, Marko. Ja ne znam što da pitam. Pitaj, pitaj Bobija. Bobija? Bobija. Ti dobro, Bobija. Ti dobro, Bobane. Uglavnom. Uglavnom? Slavote. Kako kad? Periodično. Aha, dobro. Čekaj, evo. Ali dala mi je Vanessa neke instrukcije za ovo. Čekaj, izvolite, kažite. Čekaj, je li istina da svako vozilo koje... Dođi u tvoje ruke da uvek preradiš u nešto što nema veze sa originalom. Tako je. I motorcikl takođe. I motorcikl. I bubaj. I kuć. U stvari, ja sve što... A sad ozbiljno. Sve što dođe u moje ruke, ja preradim po sebi. Znate kakav sam ja nekad bila. Ali preradim i suvozače. Da. Znate kakav sam ja nekad bila. Pa mislim da. Ne, ozbiljno, jeste istina. Da prerađujem ta vozila prema sebi, onako kastru, što kaže, i motorcikle. Za on to. Inače, družimo se on i ja. Ne, ali vidi, znam ga i ja. Mnogo je namazan. Ne pita on to tek tako. Ima staru neku mečku pa bi da se učipi. Jeste. Tako, pa otvara ordinaciju privatnika. To je, to je. Vanessa, kaži sunce. Odavno nema on mečku, da znaš samo s čim smo došli ili nema veze. On ima oldtimer mečku. Pa dobro, to će da preradi neko treba. Objasni. Kažite. Ja treba pričam sa tebe. Pa bolje ti, nemoj ja. Kažite, Vanessa. Šta? Pitanje. Aj, profesor, prvo ti. Sada se pita koren iz 8 puta. Ne. To za Bobija, za Bobija. Kad si došao kući jutros? Mene pitaš? Da, da. Lepo si pitao, lepo. A vidi, ne sjećam se, ali bilo je to između 4 i 7. Ne sjećam se između 4 i 7. Naprimjer. Pa ne sjećam, normalno se ne sjećam. Vanessa. Lepo, da što? Premodano sam. Da čujem pitanje. Vanessa. Slađo? Molim. Ko je najgori u bendu? Najgori? Nisam tebe pitala, Bobi. Najgori! Ja sam najgori. On je najgori. Nije, šale se. Pa najbolji nam je onaj što nije došao danas. On je najbolji. Ne, on je najbolji, on je najbolji. On je najbolji. Ajmo sam te za najgori. Pa zato i kažem, znači ostalo mi je ovo ovde. Tako da, to je najgore. Ovo malo šaka jada. Šaka jada je najgore. To je tako, dragi prijatelji, kada vam u goste dođu drugari. Mnoge ljude u svom životu bi promenila, ali ovu šestorku nikad. Nemoj da se menjate. Meni ste takvi kakvi jeste. E, može mi ja pitanje? Samo jedno pitanje. Gdje je Vanessa pronašla eliksir mladosti, jer ona se ne menja nikad, baš sam malo pre rekao, nikad se promenila nije. Spava u zamrzivaču, ja ću ti kažem. Stvarno ti kažem, znači stvarno ja sam rekao, ja sumnjam u nju, u nju da je vampir. Druži se s doktorom, hoćeš nju raditi pesmu? Hoće, da, dobro. Ja obećavam. Ne, samo će da ne stane sad za neko vreme da se ne oda, da se ne menja, razumiješ? Da, dobro. Hvala vam puno. U novoj godini zaista vam želim od srca sve najbolje. Neka vam se sve želje ostvare. Vanessa da se uda, Marko da se oženi. Da Boba ne može. Pa jednu malo, do dva. Tako, Bobi da se smiri, da leže na vreme.
Obećavam. Sve što poželiš, a moje slađe zna šta joj želim i držim palče. Ljubim vas puno, sve najbolje. Također mi tebe sve najbolje. Sve najbolje, Perica!